Da, Austin nikad nije bio pametan. Sigurno neće dobiti macu, ali ja imam sve šanse. Samo što mi nedostaje moj magičan kofer. Tako je bolje. Ovdje ću sigurno pronaći sve što mi treba. Ne možeš tako. Ne smemo ništa da koristimo osim onoga što imamo. Baš me briga, ja imam pare. Uz pomoć lepka i šljokica napravit ću glamuroznu mačku. Mislim da joj neće smetati. Sad moja mačka blista kao ja. Oduševljena sam. Samo treba oduvati sve suvišno. Joj, šta je to? Cindy, to su sve tvoje šljekice. Jao, kakav lep crtež imaš. Daj mi da pipnem. Ne diraj ga. Onda ću ti ukrasti malo šljokica. I ja želim da ukrastim svoju macu. Lopov, ne znaš ni da ih koristiš. Tu nema ništa komplikovano. Samo treba ih sipati na macu. Jao, izgleda da sam preterao. Zašto sam uopšte uzeo tvoje glupe šljokice?